prema članu 3 zakona o lokalnim izborima, državljanin Srbije koji glasa na lokalnim izborima mora da ima prebivalište na tom mestu gde se održavaju lokalni izbori. Videli smo ovog gospodina ministra Dodikovog Nešića koji je govorio kako ima prebivalište u Sarajevu, Novom Sadu, a da je glasao u Beogradu. Znači, njemu niko nije objasnio i ovoj družini koja se skupila da slavi sa Vučićem tu noć, opskurnoj družini, da je to bilo flagrantno kršenje zakona o lokalnim izborima. Druga činjenica koja se... On je i dalje ministar, nije podnosio konstrukciju. Jeste, i on još uvek nije razume u čemu je njegova greška, ali pravo pitanje je ko je takvog čoveka koji, ne zna, elementarna je pravne postulate postavio da bude ministar policije, jer vi znate da deo policije se bavi i upravnim poslovima, tako da apsolutno to je najblaže rečeno skandalozno. Druga bitna pravna i opšte poznata činjenica je ono što se desilo u Areni. Onaj čovek iz koalicije prozapadne, iz Republičke izborne komisije, verujte mi, ja bih mu dao poslaničko mesto, zaboravio sam kako se zove, koji se pojavio tamo, onda su mu oni objašnjavali da se radi, navodno, o snimanju filma. Ja mislim da je to bio... Prvo se Boris Tadić pojavio. Jeste. I ja mislim da je to bio apsolutno preloman moment gde je ova koalicija koju predvodi Đilas trebala da se pojavi i da prekine izbore. Da se pojavi ispred arene, da zahtevaju razjašnjenje i da prekinu izborni proces. Međutim, vrlo čudno, oni su pristali ne samo da potpišu zapisnike, nego kao da su nešto čekali tu noć. Da li je to neka medijacija gospodina ambasadora Hila ili je obećanje dokazanog lažova Aleksandra Vučića? Ja to stvarno ne znam. Čudno je da su sačekali jedan dan i krenuli su sa protestima koji su apsolutno bili opravdani. Šta god ja mislio o politici Marinike i ovih koji su je pratili, apsolutno je, to su bili protesti zasnovani na kršenju zakona o lokalnim izborima i u tom smislu oni nisu ni bili ni približno M od Majdana. Vi videli ste, u onoj noći je uhapšeno oko 30-ak studenta, neki od njih su studenti iz slikarstva i oni su optuženi kao i povodom našeg mitinga 15. februara za rušenje ustavnog poretka. To je, mislim, apsolutna glupost. I na kraju ono što je za mene neverovatno i pokazuje neozbiljnost ili, ne znam, neprofesionalizam ove prozapadne opozicije, jeste činjenica da su oni prihvatili mandate. Ako tvrdite sa puno pravnih dokaza da su izbori bili nelegalni, a s druge strane prihvatate mandate, to je potpuno kontradiktorno, može se objasniti, evo možemo citiramo Marksa, iako smo desničari, nečim što je on pisao u 18. primjeru Luja Bonaparte, pojavom koja se definiše kao parlamentarni kretenizam, kada je parlamentarna svest iznad realnih društvenih činjenica. Jer znate, ako je 30 ljudi uhapšeno, toga je većina mladih, pa ja ne znam šta treba da se uradi da jednostavno se pokaže neka solidarnost sa tim ljudima. I tu se slažem sa ovim gospodinom iz Šapca koji je rekao, iako se ne slažem ni u čemu drugom s njim, da jednostavno ako bi izdržali mesec dana da ne uđe u parlament, Vučić bi popustio, jer on u suštini jedan tigar od papira. Pa naša opozicija mesec dana bez restorana, skupštinskog, teško. Ali evo, da ne bude da ih kritikujem, kritikovao sam ih i previše u prethodnoj emisiji, a moram i da pohvalim, pogotovo gospodina Miodraga Gavrilovića, danas je odlično objasnio da mu ne pada na pamet da uđe u Skupštinu nakon pokradenih izbora. Danas je to na N1, preporučujem i drugim gledalcima da pogledaju nastup Miodraga Gavrilovića, on je inače iz Demokratske stranke. Jeste. Isto se ne slažem, prosto neverovatno. Naravno. Ali ovde su časno on i ostali poslanici njihov te stranke, časno su postupili. Znači, ako je bilo krađe, ne učestvujem, nećemo biti saučesnici. Dosta sam ih kritikovao, ovo je prvi put da su me zaista postupili časno. Tako da nisu svi zaraženi tim parlamentarnim kretenizmom. Ostale vidjet ćemo.
apsolutno ste u pravu, nikada ne treba generalizovati, iako se ne slažemo sa njima, jer ovde imamo činjenicu da su oni ipak ostali u manjini, a da je većina, znači ne okrivljujemo samo Đilasa kao najodgovornijeg tu, nego i većinu koja je podržala njegov stav da treba da se uđe u Narodnu skupštinu koja je zasnovana na krađi izbora. To oni tvrde. Gospodin Gavrilović i gospodin Šapca, oni su bili protiv toga i kolega Pajtić, profesor na Novosadskom pravnom fakultetu, je takođe, iako nije formalno član te grupacije, i ja mislim da apsolutno ne treba praviti generalizaciju i ovi ljudi koji ste pomenuli su u suštini dosledno zauzeli taj stav. Jer ako po zakonu, ako njih 60-ak ne bi ušlo u Narodnu skupštinu, prvo imali bi finansiranje kao stranke, a drugo, Vučić bi morao da ponovi primjer iz Severne Koreje da popuni njihova mesta poslanicima SNS-a. Ta skupština ne bi imala ni legitimitet, ni legalitet. Prema tome, ne razumem uopšte, osim ovo je činjenica u parlamentu. Samo malo demantovati. Pričao sam s jednim novinarom iz Severne Koreje kad sam bio na putovanju i on je meni objasnio da oni imaju dve opozicione parlamentarne stranke u parlamentu Severne Koreje. Jeste, svi moraju da glasaju jednoglasno kada predsednik nešto predloži, ali imaju pro forme te neke njihove pampur koalicije, kako se to već zove, tako da oni imaju opoziciju, samo što naravno isto koji i kod nas dobar deo opozicije, nisu svi, ali dobar deo kad Vučić nešto kaže, to tako... Sada ćete se naljutite malo na mene. Znate kako, i ovaj čuveni ustav SSSR-a iz 1936. godine, on je zagovarao podelu vlasti. I imali ste i izbore, opšte pravo glasa, podelu vlasti, za vreme gospodina generalisimusa Staljina, tada nije bio generalisimus, ali Slobodan Jovanović je pisao da je to sve bilo lepo postavljeno, dok nije se došlo do odluke politbirova, to je partije koja je mogla da menja odluke vlade i da daje smernice kakve zakone da zakonodavno telo donosi. Tako da imate formalnu, naravno, demokratsku podelu vlasti i faktičko stanje. Naravno da ne budemo sada, da je to samo u Rusiji, imate i u Sjedinjenim Američkim Državama formalno podelu vlasti, ali smo videli, na primjer, da se izvršna vlast u državi Maine zalaže da se Trumpu ne dozvoli da se kandiduje na izborima po 14. amandmanu Ustava američkog, iako on nije ni optužen, niti osuđen za onaj upad u Kongres. To je prosto, može nam reći da, na primjer, u Americi je formalno demokratija, faktički oligarhija. U Rusiji je verovatno formalno demokratija, a autokratski sistem koji se vrti oko jednog čoveka. Tako da, postoje nijanse i ovo što vi kažete, ja verujem,